Zadrugari su danas imali zadatak da obave ovonedeljnu kupovinu u prodavnici. Po povratku u Belu kuću došlo je do haosa između Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole. Miljana je došla kod bivšeg dečka i pokušala da uzme njegov keks. Iako si sam nisi ponudio, rekla je Miljana. Zatim sela Zoli u krilo. Miljana, pomeri se, nemoj da praviš budalu od sebe, rekao je Bebica. Ne mogu ovako da razgovaram, rekao je Zola. Alo, trudna si, ne brukaj se, ne pravi budalu od sebe, ponavljao je Bebica. Ja ako sam trudna, ići ću na kiretažu, odgovorila je Miljana i na taj način saopštila Bebici svoju odluku. Nenad se iznervirao i iste sekunde se sklonio od njih. Ne mogu u ovom položaju da razgovaram, poručio je Zola. Nemoj da me guraš, rekla je Miljana i svim silama se trudila da ostane Zoli u krilu.